69 poslodavaca na 16. sajmu zapošljavanja u našem gradu ponudilo je ukupno 435 slobodnih radnih mesta različitih profila i potrebnog nivoa obrazovanja. Najtraženija zanimanja i dalje se vezuju za IT sektor, a kako ističu iz Nacionalne službe za zapošljavanje, posebno ih raduje činjenica da se posle dužeg vremena u ponudi našao i nastavni kadar. Veoma važan podatak jeste da je toliki broj poslodavaca hteo da dođe ovde, da su iskazali želju da prisustvuju, a radna mesta koje su pretežne i koje su, da kažem, za čega su građani najviše zainteresovani, počet ćemo, ajde ovaj put možemo i od onih najnižih, dakle za čuvare i portire i za nekvalifikovane radnike, bilo nekoliko kompanija. Zatim smo imali radna mesta za lice sa invaliditetom. Više radnih mesta, evo izdvojit ću recimo da je bilo i za njih radna mesta operateri sa računaru sa poznavanjem Photoshopa i tako dalje. Dakle, i kvalitetnije radna mesta. Prema podacima iz Nacionalne službe za zapošljavanje, oko 30.000 ljudi u našem gradu aktivno traži posao, a svaki treći ima manje od 30 godina. Stoga, kako kažu, ne čudi podatak da je za svako radno mesto na sajmu zapošljavanja konkurisalo više od po 100 nezaposlenih. Međutim, ističu i da svaka četvrta osoba koja je posetila neki od ovakvih sajmova uspeva da se zaposli u roku od 6 meseci, i to od strane poslodavca koji se predstavio na sajmu. Proverili smo i koje su očekivanja naših sugrađana. Pa iskreno, u mojoj struci nema posla. Kao diplomirani inženjer zaštite životne sredine nisam videla da nude, a sad za ostale kandidate verovatno će se naći nešto. Pa da će biti malo više ponuda za posao i da će biti, da može jednostavno da se nađe posao, jer u ovoj zemlji je to jako teško. Već razmišljam o begu preko grane, tako da hoću još jednom da pokušam ovde. Pa ništa posebno, već sam posećivao par puta i ponuda poslova je tako reći nikakva, a ni realna. Mislim da uopšte nisu posao realni, samo su tako postavljeni da bi kao postojalo nešto, u stvari nema ništa. Pa ne znam, ja očekujem neki poziv bar na mail ili ne znam ja od firme ovih, pošto vidite da je dobar odziv i tih studenta i ljudi koji su završili, tako da to je to. Sa druge strane, poslodavci ističu da su zadovoljni odzivom naših sugrađana, te da se u njihovim firmama nova lica zapošljavaju putem ovakvih sajmova, ali i redovnih konkursa. Ne, nije nam prvi put. Svaki put kada je u Novom Sadu, bilo koji sajam zapošljavanja i van Novog Sada, mi idemo i obilazimo. Odlična je posvećenost, bar što se nas tiče, tako da mi smo zadovoljni. Mi ćemo uspešno ovaj dan završiti, definitivno. Naša firma, da, raspisuje konkurs, oglašava se na Infostudiju i na drugim servisima i redovni smo posetioci sajma. Kako se najavljuje, u maju se očekuje raspisivanje konkursa za pripravnike, gde bi šansu za zaposlenje trebalo da dobije 120 sugrađana bez radnog iskustva u struci, od čega 90 sa visokim obrazovanjem.